I da, ovaj, došli za smo kraj. Do kraja videa, neko najbolje za kraj. Imamo tri poklona za vas, pošto svi dobro znamo da Naked Senki nema u Beogradu i ne znam da sećate u onom prvom vlogu kad je nama neka devika pitala Sandra baš za Naked palete, da kaže Sandra pa nema, tako da imamo tri komada za vas, imamo tri poklona. Da, da se razumemo, ovo su Naked palete iz Amerike koje znači nisu odavde. I ovo su original, da. Dakle u Srbiji sve koje imate, to si mi ti rekla, da. A i Sandra mi je pričala da sve se koje su... U Sephora je šansa 10-90 da nađete trenutno neke paletu, zato što ne znam kad su poslednji put došli, baš da. Tako da ovdje imamo tri komada, imamo dvojku, trojku i Naked Smoky, mislim da ovo jeste. Da. Tako da, sve što je potrebno da zapratite mene na Instagramu i Dimitrija, da nam lajkujete i mene i njemu Facebook stranicu. Cold Blonde. Da, znači i Cold Blonde. Ostavit ćemo vam linkove dole. I napisat ću ja na video koga sve tačno treba da zapratite, znači nas troje da zapratite. I da napišete na moje slici, također ću ostaviti koje slici. Komentar zašto vi želite neke paletu i tri devojke će osvojiti po jednu paletu i da obavezno napišete koju paletu želite. Da. A mi vas ljubimo puno i vidimo se. Ćao!